Dobrodošle, drage moje lepe, verne subscriberke. Ovo su potrošeni proizvodi, imaju ih koliko hoćete. Ovo je u jednoj Telenor kesi. Favorite nemam, neću da se ponavljam, prosto letni favoriti ste negde mogli da zaključite koji su. Afrodita neprevaziđena, i videli ste u prošlom videu mene i Stanislavu sa favoritima, negde su mi dalje ostali isti, nemam nikakve neke novine da bi vam pokazala to nešto novo. Tako da su ovo potrošeni proizvodi, ima jako zanimljivih potrošenih proizvoda, već neke stvarčice ja ko dugo imam i koristim i napokon im je došao kraj. Ajde subscribe, ajde na Instagram, mnoge subscriberke me ne prate na Instagramu, tako da ajde da se družimo tamo imam fotografije iz života, pričam nešto o životu i tako. Već sam vam pričala da krećem sa blogom, mislila sam da će to biti brže, međutim zaista nemam vremena, ali ja se nadam do kraja meseca da ću taj neki domen srediti i da ću krenuti sa tim nekim tekstovima, a tamo će biti priče o braku, o modi, o životu, sve nešto što ne mogu možda da vam ispričam kroz video. Rado bi vam pričala kako sam mužu igrala trbušni ples, to je zanimljiva priča, tako da ću vam tako neke priče pričati kako u braku, kako da neke smicalice odradite, da vam bude sve kako vi hoćete i tako. Uglavnom krećem to, pa ćemo vidjeti dok ćemo stići. Negde moja zamisao je bila da se blog zove Zavodnica i domaćica. Na Instagramu su mi devojke davale neke druge predloge. Čini mi se da su negde sve predlagale mi u principu live sa život sa Lelom ili tako. Nešto mislim da je to malo pretenciozno. Tako da, ajde neki konkretan predlog kako bi moglo možda da se zove ovaj blog. Moj i dalje stoji negde predlog da to bude Zavodnica i domaćica. Zašto Zavodnica i domaćica? Zato što ja mislim da svaka žena treba da bude sve to. Jedna moja roditeljica kaže, pa ja nisam zavodnica, čekaj, moraš da zavodiš muža. Mislim, radiš neke stvari s mužem, tu moraš biti zavodnica, znači moraš biti i lepa, i negovana, i srećna žena, ali negde moraš i biti domaćica u kući da bi bila kompletna. O tome želim da pričam na tom blogu, kako to postići i kako se negovati možda za neke jeftin novac, sa malo para, ali biti uporan i stvarno želeti da izgledamo što lepši, što mlađe u nekim godinama kasnije. To je možda nekom nebitno ovog trenutka, ali će vam biti jako bitno. Sada da ne preterano serem, da krenemo mi zašto smo mi ovde, a ovde smo zbog potrošenih proizvoda. Pa da krenemo. Prvi potrošeni proizvod jeste, ovo je za suvo pranje, svi već znate, koristim baš dosta, malo proizvoda ima u ovim bočicama, ne znam šta se dešava. Ovo je sada bilo, nije bilo u boji, često koristimo onaj u boji, koristim još jedan za volumen, nije loše, ali sada jedva čekam onaj L'Orealov koji ne ostavlja trag beli, mada meni sad odgovara da ostavlja trag beli s obzirom da imam svetlu kosu, ali eto, ovo je potrošeno, ne znam koja po redu bočica. Navukla sam se na ovaj proizvod, već sam vam pričala da često stavljam i na čistu kosu, s obzirom da imam tanku i slabu dlaku, i onda mi to pomaže na čistoj kosi da to dobijem na volumenu. Predlažem i vama da probate, onako pomalo gde vam je jako slaba i tanka kosa, našpricate i imate volumen stvarno odličan. Sad, ja od kako sam plava, malo mi se prosušila kosa, pa sam dobila kao na tom volumenu, pa baš i nemam potrebe, ali probajte, ovo je super fora, znači na čistu kosu i dobit ćete onako malo raskošnu neku dlaku. Da, sledeće jeste, odavno sam potrošila Freemanove 3 maske,
2 su mi se zaturile, oše ne znam gde su. Doduše, videla sam jedna youtuberka izbacila video o potrošenim Freemanovim maskama, taman sam ja to htela da snimam, pa nisam htela da se to ponavlja. I negde sam to stavila kao za sledeći put i ne znam gde su, nađoh jednu. Ovo je Freeman dijamantska mineralna maska. E sad, ono što se dešava, ja sad ne snimam kamerom zato što mi je pokvarena i dalje, snima se s nečim drugim, pa možda i ne zoomira, ali dobro. Ono što mogu da vam kažem za ove maske, ja ih jako volim, dugo traju, stvarno kad imate ovako, pogotovo ako imate nekoliko maskica, to može da vam potraje i skoro godinu dana. Što se tiče ove maske, morate voditi računa. Dijamanti su stvarno lepi u prirodi, to svi znamo, ali dijamant može da izazove najveće reakcije na koži i alergiju na koži ukoliko ste alergični, ukoliko ste intolerantni, a mi to ne znamo jer niko ne radi intoleranciju na dijamante. U svetu, u Hollywoodu, mnoge žene su se upropastile dijamantskim kremama jer im nisu odgovarale i upropastile kožu. Mislim, sve se to da regenerisati za neko vreme, ali za to vreme ja sam osetila blagu vrućinu svaki put kada je nanesem i neku nelagodnost. Nije mi se pojavilo crvenilo, nije mi ništa, lepa mi je bila koža posle, ali sam osetila neku nelagodnost. Znači, da mi je koža bila malo osetljivija, verovatno bi se zacrvenela i verovatno bi to crvenilo bilo nekoliko dana. Tako da, oprezno s ovom maskom. Kome ne smeta, ovo je fantastično, ali moj predlog je da ukoliko neko od vaših drugarica, komšinica ima ovu masku, prvo probate, pa onda te kupite jer je stvarno zeznuta stvar sa dijamantima. To malo ko priča o tome, ali dijamanti su jako opasna stvar za kožu ukoliko ste intolerantni, a mi to ne znamo. Tako da je preporuka samo ukoliko znate sigurno da vam odgovara. Ja i dalje ne skidam moju narukvicu koju sam dobila od Biljane Kovačević. Idite na njen Facebook, idite na Instagram stranicu, ostavit ću dole. Narukvice su fantastične, ona mi je poslala još 2, nešto na crveno, međutim ja jako slabo nosim nešto crveno, pa nikako da vam baš i njih pokažem, ali u nekim od sledećih videa ćete vidjeti i njih, ali ovu, verujte, ne skidam. Sledeće jeste, ovo su trepavice, Ardell Natural, trenutno ih imam sad, ovo je zadnji put da ih nanosim, već sam ih koristila verovatno, pokušala sam da izračunam, a mislim da oko 5 puta sigurno. Ovo su odlične trepavice, pogotovo za sve vas koji imate spuštene kapke, stvarno deluju lepo, nisu napadne, nisu preterano velike, lepo sam ih održavala pa sam uspela 5 puta, možda ću moći još jednom, ne znam, ali planiram da ih bacim i planiram da kupim one sad sa magnetom koje ima u Aleksandar Cosmetics, ali vidjet ću ovih dana ću ih kupiti pa ćemo praviti recenziju. Mislim da mi je to spas, stvarno, vidjet ćemo, sad ja se nadam, ali ne mora da znači. Uglavnom, odlične Ardellove trepavice, natural, za sve nas koji imamo spuštene kapke, to je ono što nama treba. Ovo je jedna kolonska voda iz Farmasi, miris jasmin. Ove kolonske vode postoje u katalogu, probala sam sva 3 mirisa, očajna su mirisa, sem ovog jasmina, ova je fantastičan i ono u koju namenu sam zapravo ovo ja koristila, špricala sam ispod mišaka, zato što ja ne koristim nijedan dezodorans da ne bi zatvarala pore, da ne bi mi se javljale ciste na dojcima kojima sam sklona. I onda mi je ovo bilo super da imam u tašnju ukoliko dođe do neke nepredviđene situacije, da mogu da pošpricam. Automatski eliminiše neki neprijatan miris, jer je ovo antibakterijsko sredstvo i za dezinfekciju. Tako da mi je ovo super pomagalo. Presipala sam one male bočice koje su sa sprejem
i ja to pošpricam. Sad ću da kupim još jednu, ali samo jasmin, jer jasmin jedino lepo miriše, ovi su katastrofa. Da, od jedne moje subscriberke koja je bila u Francuskoj, ja sam vabila da mi pošalje kremu od Puževe sluzi, u stvari od Puževe sluzi, krem gel. Zašto krem gel? Mojoj koži koja je sklona masnim mašćenju zapravo. Imam samo par delova suvih ovde na čelu. Najviše odgovaraju kreme koje su na bazi gela, zato što su lagane, nisu teške, dobro hidriraju, tako da sada koristim, imam još jednu koja mi ona poslala od Puževe sluzi, krem gel, sada koristim Aloja krem gel iz Farmasija koja je fenomenalna, ali podvlačim fenomenalna za nas koji imamo masnu kožu. Sad, odužila sam priču, ona je bila u Francuskoj, poslala mi je te kreme, zapravo donela iz Francuske, su tamo dosta jeftinije i između ostalo u tom paketu nalazio se ovaj jedan serum. Ovo je serum Eliza Jones, inače za podmlađivanje, za lifting, jedan odličan serum, meni se jako dopada, dugo ga imam, nisam ga koristila baš svaki dan, malo sam ga ištedela, evo ostalo je možda za još jednom. I znači, obično sam ga noću nanosila i preko toga još neku kremu, najčešće taj krem gel. Meni se ovo jako dopadalo, ukoliko opet neko je u mogućnosti ovo da kupi, neka kupi, neće pogrešiti, odlično je kao podloga za šminku, ne masti, lepo upije, lepo vam zategne kožu, onako lepa koža, baš izgleda super, super. Moram se malo kafe. Inače, prešla sam 2000 na Instagramu, mislila sam da nikad neću preći, kuburila sam sve nešto oko 1900 i nikako nisam prešla 2, napokon je na 2. Svi koji me prate ovde, neka me prate na Instagramu, ja za sad nemam neke fotografije, ne znam ni kakve, ali negde pričam o životu i negde onako vam poklanjam moj život onako na tacni. Ono što možete naučiti od mene na tom Instagramu da treba biti normalan, da treba biti srećan, kako biti srećan u životu, u braku, s decom, negde to ću vam ponuditi, ali sad se spremam da počnem da to budu prave fotografije, da odvajam vreme, mislim da ću imati malo više vremena, meni je samo vreme falilo da bi ja mogla da vam podarim i mnogo lepše fotografije, ali ja stvarno, ja sam sad jedva odvojila vreme da se našminkam, jer me stalno gledate kao ispljuvak, ajde reko da se malo namunjim, što bi se reklo. Da, ovo je neka šolja, baš iz doba Jure, ali baš mi odgovara mera, visina, dužina, tako imam ja neke fore i fazone da obožavam neke šolje koje su zbog dimenzija meni odgovaraju. Da, ajmo dalje. Ja neću da vas lažem i rekla sam vam da ću vam uvek govoriti istinu u vezi bilo kakvog preparata. Ja katalošku prodaju kozmetike i šminke ne volim, iskreno da budem, ali neke proizvode iz nekih kataloga volim. Iz Oriflame-a imam par proizvoda koje zaista mi odgovaraju i odlični su. Ima puno proizvoda koji mi se uopšte ne dopadaju, tako i za Avona većinu stvari nešto ja to ne koristim, ali ima dosta proizvoda koje volim. Iz Farmasija volim dosta stvari, zato što je, čini mi se, za jednu klasu bolja kozmetika i šminka i karmini, ja vam kažem opet, mat tečni karmini iz Farmasija su neprevaziđeni. Što se tiče Avona, ono što ja stalno kupujem, ovo je body losion za zatezanje kože, za izglađivanje kože. Meni je ovaj proizvod fantastičan. Ja ga mažem na podbradak, on mi tako lepo izgladi, ne znam što mi se ova kamera poremetila, mažem ga na butine, imam još 2 nova, odličan jedan proizvod, lepa je koža, čini mi se da čak mi ublaži vidljivost celulita, ne znam da li ga uništi, ali vidljivost celulita ublaži.
mažem na moje ruke, mažem gde god stignem i ja kažem da mogu tonu da kupim ovog proizvoda, kupila bi. Imam još dva, jedan je za strije, jedan je za zatezanje i meni se ovi proizvodi stvarno sviđaju. Iz Avona imam još par nekih stvari, ali ajde pričat ćemo o tom potom šta je još to lepo što se meni sviđalo iz Avona. Iskreno budem, karmine ne volim, ali dobro, nećemo da pričamo o onome što ne volim, jer ja ako ne mogu da pomognem, neću ni da odmognem. Da, ovo je Dexe firma, potrošene maskice, ova je sa hijaluranskom kiselinom, odlična maska, ova je lavanda za umirenje kože, ja ne znam što da vam kažem, meni su ovi proizvodi fantastični. Imam još jednu onu od pirinčane vode, ona je za izbeljivanje kože straobalna. Sve su ove maske jako dobre, malo se priča o ovim proizvodima na tržištu, jer prosto oni ne sarađuju ni sa kim, pa se malo priča. Ja sam ovo otkrila i odlične su. Ne znam gde možete naći, ja sam našla u jednoj prodavnici u Piramidi. Ako naletite, možete ovo kupiti, možete preko mene. Ja sam stupila u kontakt s tim čovekom koji ima, 200 dinara koštaju ove maske, fantastične, javite se ukoliko ne nađete sami, odlične, odlične. Da, Afrodita, potrošen ovaj za celulit, treći po redu, koristi sad još jedan novi, ste možda već videli u nekim od mojih holova. Ovaj je fantastičan, odličan, ne znam, prošle godine sam kupila prvi put, ove godine sam kupila već drugi put, letos, u stvari u maju sam počela da mažem, pred leto, ostalo mi je jako malo i evo sad sam namazala zadnje. Fenomenalna koža, glatka, lepa, zategnuta, ne znam, ja sam raspamećena, trudim se da nađem jeftinije, jer ovaj proizvod nije baš ni malo jeftin, ali kažem, ja potrudim se da nađem negde gde je onako koliko toliko pristupačnije. Fantastično, Afrodita, 4D, losion za telo, brzi efekti stvarno, ne peče, ne znam koliko, onako malo osetite nešto lađenje, neko, ne znam ni sama, ali šta god da je proizvod predivan. Evo, ovo je iz Avona, ovo je body lotion, ja ne znam šta je ovo, je nar, neko bobičasto voće, lepo miriše stvarno, i sad nije baš lepo, baš jedan lep voćni miris, ne zadržava se ovaj miris na koži, bukvalno ni 10 minuta, koža nije loša, tako da ovo je jedan od proizvoda za kog mogu kažem da mi je prijao. Nisam raspamećena, ali miris mi je jako, jako prijao. Imala sam i onaj gel za tuširanje, međutim poklonila sam jednoj devojčici, ona sada se tušira s tim, pošto imam neke druge, pa neću stići da potrošim. Ovo je Dove Body Milk. Ja obožavam miris Dava zato što oni najčešće imaju te mirise koji su u stvari svežina, koji daju miris svežine, a ja negde najviše volim takve mirise. I tako da mi se ovo jako sviđa, zbog mirisa najviše. Nije loša koža kose, ne mogu da kažem, ali miris mi je fantastičan i Dove je moj negde favorit što se tiče stvarno tog osjećaja čistoće kože. Ovo je Biotenov Express efekat za čišćenje lica, skidanje šminke. Sviđalo mi se ovo ću opet kupiti verovatno kada potrošim ono što imam. Klasična priča, baš mi se dopada, inače mi se dopadaju svi Biotenovi proizvodi, sem krema, kreme su mi masne, ali svi ovi proizvodi za čišćenje lica, micelarne vode su fantastične. I za telo, kupila sam u Grčkoj ono sa hijaluranskom kiselinom, mislila sam da ovde nema, posle sam videla da ima, ono je stvarno dobro, koristim ga još, ali kad ga budem potrošila pričat ćemo i o tome. Da,
Ovo je jedan dezodorans koji sam ja koristila sad u zadnje vreme, zato što sam vam rekla da ne koristim ništa. Nije ovo ni korišćeno svako tuširanje, nego negde tako po neki put. Ovo je miris lotosa, prelep jedan dezodorans, bez parabena, bez svih tih nekih kao štetnih stvari koje ne bi trebali da stavljamo ispod miške mnogo i često, da ne bi zatvarali pore. Lep jedan stvarno miris, bez aluminijuma, tako da ću i ovo kupiti verovatno opet. Ostalo je sad evo još samo ovoliko, ali pošto ću to potrošiti već sutra, preksutra, pa da bacim više da mi se nagomila, ne znam više gde ću sa potrošenim stvarima. Ja negde i ne pokažem sve što sam potrošila da ne bi video trajao dugo, pa ostavim to za neki drugi video. Eto tako, negde kalkulišem da ne bi video bio preko 20 i nešto minuta. Ja lično ne volim takve videe. Ovo je Alverde Q10 za predeo kočiju od Gođija. U stvari to je negde serum za predeo kočiju. Nije bio loš, ne mogu da kažem, ali nisam baš ni oduševljena. Možda ću, u stvari odgovaralo mi je zato što je ovo pakovanje ovako malo i ovako je bilo na pumpicu, ne znam, nema ništa, da, nema ništa. Miris onako okej, zgodno je da ponesete i u tašnu ako, naprimjer, ja često na poslu znam da očistim lice dok sedim i onda nanesem ovo, pa mi je bilo zgodno da mogu da ga ponesem. Okej, ali nisam baš bila oduševljena, ali ne znači da neću kupiti, da ima da će da zoomira, ne znači da neću kupiti ponovo, prvo mislim što nije štetilo, a zgodno mi je da imam tako u tašnji ako mi zatreba, a nemam pri sebi neku kremu, a na primjer tog trenutka osjećam da bi mi baš trebalo tu nešto, eto tako. I poslednji proizvod, ovo je Garnier miceralna voda. Ovo je miceralna voda, mislim da je za kombinovanu kožu do masne. Zelena miceralna voda, okej, nije mi smetala. Onako je skidalo šminku. Ne mogu da kažem da sam sad baš oduševljena, ali je bila solidna. Ostalo mi je, evo, s ovim malijom ću ja sad da skinem još ovo sad što imam na sebi. Tako da sam zadovoljna. Imam još jednu sada Garnierovu miceralnu vodu, onu na bazi ulja, bila je moj favorit. I tako da kupovat ću s vremena na vreme, volim da menjam, čisto da bi došla do nekog proizvoda koji mi najviše odgovara, a za sad, što se tiče miceralnih voda, mislim da mi najviše odgovara Biotenova sa aktivnim ugljem i nju sad koristim, ali ajde, nisam još potrošila, pa neću vam pričati o tome, pošto još nije gotova. Eto tako, ajde, ljubim vas sve, budite mi pozdravljene i budite mi danas dobro, budite mi danas veselo i ne dajte da vas niko danas iznervira, apsolutno nemojte dozvoliti da narušavate zdravlje ni zbog koga. Ljubim vas. Da, zaboravila sam da kažem, dužna sam vam recept one mrežice iz Skroz dobre pekare, ali čekam malo da zahladi. Mislim, ja imam klimu, ali nekako mi se baš i ne mesi sad po ovoj vrućini. Sledeće ide vlog, pravim tortu, ko me prati na Instagramu zna zašto pravim tortu, tako da ne propustite moje tamo priče sa Instagrama, ajde tamo da se družimo. Ljubim vas.